Posle dužeg vremena, juče je u Beogradu održana sednica kriznog štaba. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je u Lazarevcu da je tokom sednice medicinski deo štaba zatražio rigoroznije mere, ali da su na snazi ostale postojeće. Ona je naglasila da je jedino održivo rešenje u ovom momentu vakcinacija. Smatrala da bi pooštrene mere smanjile broj zaraženih, ali i zaustavile imunizaciju. Mi imamo rešenje za ovu pandemiju. Imamo održivo, trajno rešenje, a to je vakcinacija. Dakle, mi moramo da razgovaramo o vakcinaciji, ne možemo govoriti o restriktivnim merama kao da vakcine ne postoje. Dakle, restriktivne mere su mere koje smo imali i koje smo mi implementirali pre nego što smo dobili vakcine i pre nego što su pronađene vakcine. Tako da, sada, ko se nije vakcinisao, molim ljude, apelujem da se vakcinišu, ko se vakcinisao nakon 180 dana, treća vakcina, booster doze, i to je taj odgovor. Sve ostalo bi samo bilo odlaganje i produžavanje ove agonije, rekla bih. Dakle, ok, mi bi imali restriktivne mere, brojevi bi pali, ljudi se ponovo ne bi vakcinisali, onda bi opustili mere, ljudi bi se vratili normalnom životu, brojevi porasli. I tako u krug. Jedino održivo rješenje je vakcinacija. Na kraju krajeva, sve one mere koje u ovom trenutku postoje, su i dalje na snazi. To su maske u zatvorenom, maske na otvorenom gde ne možemo da držimo distancu, ali jedina prava mera jeste vakcinacija. Tako da, evo, molim i Lazarevčane da se vakcinišu u što većem broju i svi preko 12 godina starosti. Premijerka kaže da 79 lokalnih samouprava ima više od 50% vakcinisanog punoletnog stanovništva, u 9 je ta brojka oko 50%, dok 4 imaju manje od 30% vakcinisanih. Do 30 godina starosti imamo 22,7% vakcinisanih, rekla je Brnabić.